I pozdrav ljudi! Šta ima, šta se radi? Dobrodošli u novi video na našem YouTube kanalu. Danas započinjemo novi serijal telefonskih zezancija. Da, nazvat ćemo našeg druga pa da ga malo zezamo i tako pa ćemo čuti njegove reakcije, a usput pogledajte dva ekstra kanala, a to su War Hard, Play Hard. Momci deru i naš prijatelj Rista koji dere isto igrice. Pa Fifu skida. Pa se pretplatite na oba kanala i uživajte. Halo, jel to Lažić? Šta se ti, momak, tam po grad kučiš malo, a? Hoćeš ti batina da dobiješ? Ko je to? Niksa, brate. Jebem ti sum. A gdje je? A? Halo? Halo? Šta ne bilo priča? Sutra. U koliko? U 6 sati ispred Monda. Dobro. Šta dobro, nemoj meni dobro. Meni moraš ošća u red, gospodine. Jesmo čuo? Ja? Jes čuo? Još sam već. Tako je. Ja? I pi mlijeka sad malo. Hoću ti isto. Hoć i ja mlijeka pi. Nemoj da udaram, i čuo? Dobro. Dobro, tako, dobro, sam neko, nemoj dobro. Ja ti rekao, a opet kažem dobro. Dobro, a? Ja? Moraš reći u red, gospodine. Dođi puškom, ubit ćete. Šta ti rekao? Puškom ćete ubit. Aj ubi. Sutra, u 6. Da smo čuo? Ja sam upala svi. Jesi, rec, u redu, gospodine. Dobro, doviđenja, laku noć, jedimo mlijeka i ti mala. Proteini! Kaki protein, ba? Proteini! Kaki protein? Proteini! Šta se smiješ, ba? Ko je tu? Niksa! Ko? Nikso! Ko? Nikso! Šta se smiješ? Jebem te gluvog Nikso! Ma šta se smiješ ti? Pa Nikso! Pa ne pitate kaj se zove, pitate šta se smiješ. Niksa! Pa jebo te Ikso kaj se pitate šta se smiješ. Pa Niksa! A da, šta ti, zato ti čujete svi ovdje. Nikso! I koliko ti repe? Niksa! Protiv sve dali, sa 18:00 sutra! Puškom te ubit! Eto mene u 17:30:00. Moraš da budeš tačan! Tačan. Tačan, tako! Ko švicarski sat! Šta kažeš? Ko švicarski sat! Ne smiješ sekundu da kasniš! I u petak onaj! Zašto se naliko kurčiš? Ozbiljno. Jok, neozbiljno! Zapinješ tam neka ramena, jebem ti! I pičke neke! Jel? Oj, Nemoj se men smijat, men moraš se uredit! Gospodine! Da čujem, gospodine! aj priča, noć. Gospodine! Aj priča. Moraš da kažeš u redu, gospodine! Ne mora. Moraš! Imam 32 godine i ti taki malac tam po gradu se kučiš! U redu, gospodine, imam 32 godine! I ti taki malac men da za rame moje da zapinješ! Samo imam ja 29. 29 godina imaš! Imam 29 godina, imam dvoje djeci. Ozbiljno! Ja, nemoj ti mene ozbiljno, nije? Nemoj ti men u redu! Šta si rekao? Nemoj ti men u redu! Nisam rekao red. Sad sviš da sve u redu! Nisam rekao red. U redu, gospodine! Neću treći. Sutra u 6. Dobro, Ispred City Cafe. Ja.
Jesi čuo? Jesam. Šta? Gdje sam reći koji auto voziš? Vozim crni BMW. Lažiš. Ne laže, majke mi moji. Voziš Opel Kadeta. 1.3 benzina s automatik. BMW. Sa žutim felgama. 1.3 benzina s automatik. 1.3 benzina s automatik. Sam ti zajebao, evi će tebe u gradu. Ma ne, dobro, ajde. Nije dobro. Ti svako koje oružje. Aj progovori malo, šta ćeš? Kažem da nije dobro i da moraš u redu, gospodine. Ti Ne mora. moraš. Inače, Ne mora. inače puškom ću da te ubijem. Oj, uvi. Zgazit ću te sa BMW-om. Opel Kadett 1.3 benzina s automatik. Crveno-žute boje sa bijelim bojama. Nije crveno-žuti. Sivkaš je malo. Može i sivkas. I čuje da skrenem ti sad u mon. Ja tako? Šta? Ti sad u mon. Jes, kak znaš? Ima Velibor. Možda ima Mić. Ja tako? Radiš u Nešu, vozač. Jel se ti tako šišaš i ti malo onako? Ja šišišam te onako sam. Svaka čast, pravo zlu. Ja. A ne reći sam što ti smiješ. Šut bona je rtka, bolan, šta si fališ tu? Kakva ba je rotka? Ej, Nemoj da te guzim naš četvorca odmah, da znaš. u pol šupka. Ko je taj drugi što priča? Taj drugi ti je Nikola. Koji Nikola? Ona što te jebu. Slušaj, sad ću te reći, kak se zoveš? Nikso. Kak ima Nikso, ba si lud? Pa Nikso. Kak ti Niksona sada Justin Bieber jevo? Pa jes. A da reći što se smiješ? Smiješan čovječe. Smiješan si, ja tebi kažem sutra u 6. Da, dobro, a da dođi, da se bolšike, nemoj se cikirat. Tako je, sutra u 6. Ja, a sam nas dvojca. Hoće sada pet kuću, oba dvojica dođemo. Aj dođi. Jebe mi ti sumpor. U redu, gospodine, se kaže. Nećemo, brate moj, svatki dan sam čuva. Nisam ja te, brat. Ja sam najveća noćna mora. Ozbiljno. Šta? Tiš, pričaj ti, pričaj. Šta si rekao? A, Šta si rekao? to što su. Nisam niš čuo. Pa što sam da neću ponavljati, ja ne ponavljam. Jel ti prodaješ drva? Prodajem kurva 3, 5, 6, nema se eventualno zvoni. Koliko košta? 35, 100 kiva. 35 metara. Pa nije 35 maraka 100 kila. Šta 35 metara? Jesi glupe se tak šišaš? Šišam redovno. Pa ja šišaš, vidim i ja. Šta 35 metara? Nije 35 metira, ba slušaj evo. Nije metera. Metara. Pa stane jebote. Ja od da kupim drva ti tako. Kako znamo da prodajem drva? Dobro onda kuruz. Kuruz, ja sada sam pitam. Ajde. Ja znaš ti Velibora Kostadinovca? Ko te taj? Jel ga znaš? Pa ko te taj? Sam rekao ga znaš. Pa ko te taj? Jel ga znaš? Ko te taj? Jel ga znaš? Ne znam. Vidiš, to je šteta što ga ne znaš. Što? Već zato. Što? Već zato. Što? Već da ti kažeš telavi. Nisam ćelar. I ti mali da šutiš, da te ne bi karali u pol šupka momentalno. Sva četvorica.